Ja sam stvarno presrećen što je ovaj naš proizvod dobio ovo visoko priznanje, jer on stvarno to zaslužuje. Polako ali sigurno on, znači, dobija svoju poziciju na tržištu, korisnici prepoznaju ono što je kvalitetno, jer stvarno naša peglana kobasica i po načinu na koji se dobija, po ukusu, po izgledu, po svemu, je stvarno ono što je najbolji Srbije. Ja sam ovu akciju jednostavno pratio kako se odvija od strane Privredne komore. Prvo sam nominovao, znači, sam taj brend. Oni pošalju neki upitnik koji mora da se popuni. Na osnovu tog upitnika, koji sam ja uradio verovatno kako treba, naša peglana kobasica je ušla u najuži izbor za glasanje. Nakon toga sam animirao prijatelje, rođake, sve koje sam mogao da glasaju, i taj proces glasanja je završen do kraja februara. Iskren da budem, očekivao sam rezultate već tokom marta, međutim nekako kod njih se to razvuklo i tek sam krajem aprila bio obavešten da smo dobili nagradu. I stvarno mi je veliko zadovoljstvo da ta peglana, ponavljam, dobije ono što je pravo, a to je najbolji Srbija. I ova nagrada stvarno je došla u prave ruke.